Gospodine Cvetanoviću, prvo čestitke, gledali smo dobar fudbal. Ne znam, rećete li poslije ocenu pirotskog tima, ali ja bih rekao da je dobio iskusniji tim koji je znao da iskoristi svoje šanse. Jeste Pirot imao i prečke i stative, imali ste i vi. Gledali smo jednu kvalitetnu utakmicu, dugo smo čekali da se vratimo u tu prvu ligu i verujte mi, uživamo u fudbalu. Jeste, jeste izuzetna predstava, ekipa Pirota igrala otvoren fudbal, tako da nama nije bilo teško da se nadigravamo sa njima. Pirot pošto, tako igra. Pošto tako. Inače treniramo na taj način, tako da nam nije bilo strano. Međutim, sjase šansi na jednu i na drugu stranu, već u drugom poluvremenu je došlo do izražaja možda i naša malo fizička sprema i da znamo šta radimo u terenu, tako da smo imali u drugom poluvremenu smo bili nadmoćni od njih i na kraju zasluženo slavili 2-1. Čestitke ekipi Pirota i na početku sezone su me pitali kandidate za play-off. Ja sam naveo ekipu Pirota, poznavajući ove momke koji igraju za KMF Pirot i prognozirao sam da će oni igrati play-off, samo da to što igraju u kući moraju da prenesu malo i na stranu. Upravo tako. Vama sve čestitke i sreće. Hvala, hvala vama. Samo na...